Kadeti, rasturanje, 3 medalje su tu, evo ga Cipi. Tvoj su. Kakva borba. Hoće li uhvatiti? Ajde! Ajde Cipi! Juniori su gore, evo ih voze. Borba za medalje! Svako svog bodri, evo ide Valjevo. Bravo, idemo. Dva kruga. Nema, tu potiče, ni otišao. I to bi bilo to. Slomila se trka, nema šta. Evo viš, preselit će se on. Hvata ga. Hvata ga. Sprintat će ga posle, a? Da, vidiš. Ja se nadam, znači ovaj nije toliko baš nešto inteligentan. Ovo ide na bici sveta, onda znaš. Ja psovo, jebo mater, jel? Sve to. Evo sve. Jebi ga, Đole, što si ko s tim? Pa nema medalja, državno prvenstvo. Gledaj, točka, gledajte, postavit ćem šljunku i kamenje. Ja mu dao tabulare, stavio Gans nove smokol naga, razumeš? Nema, prelomi se trka, a ode zlato.
A ovdje, Zlato, ovdje ćemo da imamo šta će. ovdje će da bude srebro i bronza. Evo, svako svog vozača gura. Još 2 kruga staje.